nakratko iz naše svetosavske, ali mučeničke Hercegovine i vraćam se odmah. Došao sam da vas pozdravim. A šta da vam kažem kad je sve jasno? Jednostavno vas molim da i želim vam da istrajete u svojim pravdoljubivim, slobodarskim i svetosavskim i svetolazarevskim podvizima i da ne zaboravite srpski narod u ostalim srpskim zemljama, pa i u Svetosavskoj Hercegovini i Bosni i u srpskim krajinama. Hvala vam, živeli i dostigli do onoga što vaše čisto mladenačko srce želi. Živeli mi.